video ujavljujem. Ne, vredi nekad, je nekome smiješno kad Aj gledamo ti, ljude. reći nešto, ajde. OK! Dobar dan svima, Možemo evo da te. počnemo, molim te! Čekaj, stani, igramo Warcraft 3-ku, igrajući iz 2002. godine. Tako da, evo, ovdje smo podesili mapu. Evo, ova, sviđa nam se, super je. Kad sam ja rekao da mi se sviđa. Ba, dobra je mapa, da je, Kako da ajde. Protivnici su na 70% Nisu na zato što 71. su... Zato što smo mi žnjo igrači i nemamo pojma sa životom, ali nema Ne, to veze. si ti, ja sam profi, jednostavno ne Ok, mogu da... ok. Startujem game, alo, pa Jednostavno sam ti... previše dobar za ovu igricu, zato i nisam dugo igru, izbacili me, banovali me, zato što su mislili da hakujem. I to je to. Nisu svi za ovu igricu koja. Alo, koliko da ih stavim da rade ovo? Evo, viš, jel Ne, to te pitam da vidim da li ti znaš ovo da funkcionišeš, čekaj. Stavi troje na rudnik, dvoje... Jedi drvo, e. Jedan da pravi Altar of Kings, drugi da pravi Polako, barak. Polako, znam ja to. Ali da li znaš, to je pitanje. Ovaj, ujevo te život. Ratko, tačni ventilator nam ugašen, ovaj... Gdje si ti? Ja sam... Čekaj. Stavi, e, ova treća ikonica desno od mape, da budu dva sučeljena mača, ovako. E, evo ga, evo ga. A gde, koji si ti boja, izvini? Ja sam crvena boja. E, dobro je, čekaj. E, ti si odmah dole, jebote. Šta je bre ovo ljubičasto? Pa, daleko si. To su Andidi. Nek mi se napuše kurca. Mislim, ta rasa Andid, kao. Andid. Pa da, Andid. Ne vredi. Ne vredi. Jel treba da te gađam? E. Pravim paladina za heroja. Yes, Milo. Da znaš on. Paladina? Da znaš, A, da. Da. Tako je. Bavo, da imamo šta radi Filip. Filip? Odlično sam ja, ne moraš da gledaš šta radim, ja sam... Ovo, super sam. Pitanje je da li si odličan. Jesam, ne brin. Pitanje je da li si odličan. Rahitičan. Da pravim ove farme. Pa da, farmi ti trebaju pravi što više. Što više džagni farmi i... Bićeš Što se kaže bolje, dečko u životu. Znaš kako, pošto su ovi u dva tima, znači dva tima po dvoje igrača, satraće nas. Što? Pa ako mi zakačimo nekog, najebali smo. Mislim, oni će međusobno da se kolju, ali pitanje je da li će i nas da uključuje to kontaž. Neće, zato što imaš mene u timu. E, dobro, ajde. Imamo... Rasvetu koja nam kopa poručuje, oči, da. Kopa oči, ko u Solarium da sam ušao pogledao ovo. Koji isporučuje 600 megadžula prema nama, prema našim licima, lepim, nežnim, ko bebina guza. Ovaj, tako da ćemo se oznojiti. Na kraju bitke ćemo biti gola voda, ali nema vas. Hajde sad ovako, zato što sam ja profi. Ne vredi. Ovaj ide da majnuje kao Minecraft, ovo ono... Pravite farme, pravite ono farme, znači, hoće farme. Ovaj će ovo da pravi, alo, kako... Da li si siguran? Jesam, nego... Barak su za one Rodrigueze male. Da? To sam, znao sam. Moraš to da imaš. Šta bi? I ovaj treba farma. Čekaj bre, malo mi ovaj sensitivity mi je bre loš bre, čekaj. Čekaj bre malo ovako da se sa prostorom, da se malo objedini. Ovo treba da, jel treba da upgradeujem ovaj dok mogu još? Glavnu kuću. Da. Da, ako imaš resursa, upgradeuj. Upgrade. Let's upgrade. Jo, ja sam se zajeb. Nisam pravio vojnike bre. Nisam nije. Nemam dovoljno gold. Jaoj bre, već vidim da će da nam presedne ova bitka, ali nema veze, ajde, kako prođe, proći će ovaj... Nego nemam dovoljno golda bre da pravim ovo, zašto? Evo ga. Jebem ti život. 135 treba, zato neće. Evo ga jedan. Super. A... Gnol Varden. Jo, ja samo trojicu imam na zlatu, pa i čudim se zašto, ne vredi. Ne, ja lijepo kažem, nisu svi ljudi za ovu igricu. Ma bre, trema me uvatila bre, šta ti je? Nisu svi ljudi za ovu igricu, jednostavno... Ok.
Alo, šta radi Eva i spisak od ovog? Ajde bre, te vojnike bre, više bre, kakav spisak bre, šta spisak? E, čiki ovo, pa tek, ne bre, čak. Veri je super igrica, Veri je super igrica. Jedno. Al koči, alo, koči, e. Mislim, vjerojatno... Koga bacam ovo? Ajde, probam da napadem ove. Udri! Opa, pa ide, bijem ih ja, e. Dobro je ovo, ide, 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 to, to, mačko, to, idemo, te bra, idemo, buraz. Idemo. Brate. Alo, dobio sam neku knjigu i gdje ja sad imam tu knjigu? To ti samo poboljšava sposobnosti heroja, ne možeš ti to da vidiš, to ono... Čisto on će bolje da se ponaša u bici, da bude inteligentniji, da bude jači, da bude ovo, da ima više health i to to. Zelo... Napadnite ih! Koga bre da napadam? Ode. Si siguran da ih napadne? Da. Paj samo da ne zatresim cijel ovaj... a sam iskrcko, vrat, ukočio mi se u roku od 5 minuta. Šta je ovo jebote živo? Paj samo da klik, ne spamuješ. Neće da ga... Ovo što sam ovo... Vidi, ja te potpuno razumem. I, evo, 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 evo crkava je, evo. Ko crkava je? Aj, ti si napad teretripe. Ja sam napad zato što mora se levelom. Ja ajde, džagnih više, umri, ugini bre, jebote vi. Evo jebote, kako to ponaša? Kako su oni toliko jaki? E, kako uzimam ove? Ajde, istuci ih bre, šta je ovo? Pravi ti to, jebote, živote, jebo. I gde ja mogu onaj da uzmem ove... Gobline? Možeš goblin da uzmeš, evo ovdje, paj se do, gledaj na mapu. Gde? Tu. Kako da neću tamo da idem, pogledaj pa šta je? Mora da ih, pa dobro, možda ću ja da ih porukam, razumeš? Ovaj peca... Jeboti život, pa pogini mi paladin! Stvarno? Čekaj bre, beži, beži, beži u kurac, beži u kurac! Jebote, živo, gledaj... Beži bre, beži... Gledaj što me prate, retardi! Stvarno? Prati li me, jebote, živo? Nije to dobro. Debilčine raspale. Pa zato što ja gledam ovde tebi da kažem gde gobline možda ovo, da ovo... Alo, ja kad upgradim ovo nešto, Riflesman dobijem... Riflesman? Riflemana, nešto. Bravo, Riflesman? Blacksmith, da, da, da. Blacksmith. Blacksmith, ne znaš ti šta je to. Ajde, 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 ajde. Evo ga, evo ga, šneker. Ovo ću da postavim. Mnogo sam ovaj zaostao. Zaostao sa chatom i sa svime. Mnogo loša rezolucija, mnogo loše sve. Kako se beš ja healujem ove moje? Jel imaš paladina? Da. Jel si uzao moć? Ima neka... Jel ti piše, evi, gore ikonica kod paladina, jel ti piše kec jedan ili dva? Piše mi jedan. Klikni na njega. Onaj plusić, onda desno skroz. Radi, radi, evo. I uzmeš neku moć. Ova skroz levo, ova kao žuta što šijašti. Ona ti healuje, ovaj, s njom možda healuješ drugi. Mislim svoje, ovaj... Vojnike, šta kaj. Šta si ti kurac, beži, beži, beži. Uhilovo sam ih. Evo ga. Evo ga, ginu, evo ga, ginu. Idemo max health, opa, idemo sine, opa, do jaja. Uzeo sam, idemo. Ja ne znam šta ti radiš, majke. Pravim vojst. Pitanje je da li praviš vojst. Da upgradujem još jednom ovaj castle. Da, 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 to ti isto jako bitno. Samo ti upgradujem. Do kraja biti sve kako treba. Ovo, šta je ovo, kamen neki imate? Ovo su Rodriguezi koji golemi. Dobro, dobro, sad će da ih ubijem. Pišite nam kompjuteri. Pišite mi napajanje od kompa i to me mnogo nervira i možda se sad u pozadini čuje. Nemam pojma da se čuje. Idem rudnik da oslobodim, to je jako bitno, da, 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 idem rudnik da oslobodim, jebeš ti gobline i sve to kad to crkne, to ni mesa nema u tim goblinima, to crkne za... Evo ga. Ovaj i sada, koji je ovaj? Joj, joj, beži, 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 a to si ti! Šta me plašiš, bre? A to si ti, bre, idi! Pa sam ti rekao ja da krećem... Ja vidim nešto plavo ide ka meni, znaš kako sam se uplašio? I onda seti ti isplav, jebo te želim. Ček ti pomogne, ja. Ujebote, pa imaš ti možda. Što si poslao radnika, objasni mi. Radnika si poslao. Nek radi. Šta radi, on ne zna da bije, alo, vrati ga nazad. Sad će on ovo da radi, imam vremena. Evo, vidiš. A, poslao si ga da, ovo. Vidiš kako se napavlja, gdje je nešto, aha. Evo, došao mi ovaj drugi heroj. Vidiš kako je razmišljeno. Nek mi on manu, za mana ova, to su ove. Ne znam kako mi da objasni. Gdje mi je... Mana. D
gdje mi je ova moja vojna? A to za tebe, ti hoćeš da praviš tu? Ma napravio sam ja, sad ću napraviti, samo da mi se upgrade castle da mogu da kupim. Ništa, ja idemo ovdje, ovdje da oslobodim. Gdje ćeš bre, alo, gdje ćeš bre, alo, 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 rođač. Ko? Ma ovaj moj heroj bre, mutavi, retardirani u glavu, nerviran. Pazi sam ovog jednog da ne ostaviš ovdje AFK da plače u džungli. Šta mi je zeleno ovdje? Što je tu došao? Jo, pa ja sam ga poslao kao da, da pravi govori, kao. Idemo, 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 rokanje, rokanje, brate, rokanje. Gdje da izgradim ovo da mi se ne zahvali? It shall be done. Ajde, ajde, pa vidi, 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 vidi kako se svađa, gle. Gle, gle budal. Dođi brate ti ovamo. Ajde, dovedi ovog radnika ti pravi, a da, upgradeš ono kuću. Funkcioniš ono, nego čekam da se upgrade, evo. Opa, idemo, sam mogu grifone da pravim. Kako se zove sam? Grifon. Aviary, aviary, grifon aviary. To ti je ono što liči na ticu. Sokola, kukuviju jebote žio. Skroz dole. Keep Lamber ovo. Ne bre, Lamber. Treba mi Lamber. A, za, a, Lamber mil, a, viš, viš. Sve nekako kratko, usko povezano. Kratko povezano jebote žio. Šteta što Ratko ne duva, a šteta prava što Ratko ne duva. Idemo, idemo, idemo rokanje. Ajde! Imaš tri radnika koji ništa ne radi. Sad radi. Znači mogu da ti nađem pet mana ovdje kad ti pogledam. Vidi napravo, vidi. Vi budalo. To su... Pazi ovo, molim te ovdje. To pravim... I ovaj ti čeka, isto ništa ne radi, alo? Nije ni čudo što nemaš golda ni ništa, alo? Imam 1000 golda. Svaki radnik mora konstantno nešto da radi. Ko radi gdje? E, kolju se ovi. Kolju se. Žuti ovaj. Teško je reći ko, brate, kad imaš 600 tu. I ovo drvo neko udara. Daj ovo onda da napadne mi. Ali ovo ima drvo što udara, hoću ja. Opa, izgleda neka drvna obrada, nešto ono. Idi tamo, idi tamo. Gdje ovaj što ne radi ništa, evo si. Paj se do. Sad kad svane, pa kad se probude, paj se do. Ko? Opa, idemo, rokanje, sine. Idemo. Udri mišku. Tako, bavo. Jel bi ja mogu plavog da ubijem? Idemo. Ajde, oni. Ovom ćemo da uzmemo što se zove tipa Purče Stone Fred, što je to jevati. Ajde jedno ovo. I jedno ovo, što ne znam šta je. I jedno... Tako, djagnuli smo, idemo, idemo. Šta da radimo sad? Aj napadamo ove gore pa da mogu da ti oslobodim, da možda uzmeš što se zovu... Opa, ovi su orci gore, jebote život. Ovi su orci. Meni je do jaja u čošku. Pa znam da ti. Šta je? Pa se da ovo ćemo da oslobodimo da bi ti mogu da uzmeš ove... Što se zovu... Ove... Goblin. Goblin da bi mogu da uzmeš. Šta je? Šta sad kad pritisnemo? Ej, vidi stvarno do jaja. Ovako. E, hoćeš... Vi budite vamo, vi budite vamo. Možeš da dođeš da uzmeš ove grif... ove gobline. Ali doći, čekaj. Da li još neki rudnik da džagnem, ali nema, ovo je mala mapa, nema, to je... Jebote, jedan jedini radnik mi na... vadi bre zlato. Je li ovo realno? I poslije zašto nemam... Ne. Nisam ja koncentrisan kako treba, stani. Idemo dalje sve na svom mjestu. Ovdje petoro, dobro, ovdje... Copaju drveće, mogli bi svi da pređu ovdje, zato što im je bliže, zato što ću brže da dobijem drveće, razumeš? Tako. Jel ima ovo za šredera, jel ima? Ima za šredera, e! Koji taj? Odlično, to je jedan lik koji ima... Kako se ono, ono... Što sečeš drvo s tim? Onaj... Testeru? Ne, ono, ima disk koji se vrti i ono... Džagira. Testera. Je li to testera? Je li to testera? Ne, to je ptica, ptica! Pa jel, čekaj, pa ne zove se pre... Dobro, uglavnom on ima to i uzima 200 odjednom drveća. Ja ću da ga uzmem. Gdje?
Ujebote, nemam dovoljno farmi. Ujebe. Pogledaj šta ih je kod mene. Ok. Džagnemo op, džagnemo op, džagnemo op. Mada mi ne treba toliko ili mi treba. Ma nek pravi on, koga je da, ajde. Od viška glava ne boli. Ajde bre, radi bre ovo. Tako. I ovde, a ujebo. Vidi ovo. Hvalim te, Bože, vidi ovo. Town call, da izgradim ovde. Nemam dovoljno farmi, bravo, sad ću da ubijem nekog, da žrtvujem nekog. Da izgradim town hall ovde pored farme. Pored ovog gold mina. Sad ćeš da imaš... Šta si rekao? Farmu. Ništa. Nije to, treba ti ovo. Svi su mi puni. Svi su mi puni. Seci ti ovde drveće i samo se ti opusti. Seci. Tako. Čekaj, sad ćemo ovako malo grupišemo bolje vojsku. Grifone i sve, džagiramo u jednu grupu. Ok! Šta? Šta je ovo zelan? Si stavio nešto da se pravi? Da, pa to ti je to. Ujevo te ko... Da, nešto ti se buildovalo pa onda... A gdje si našao toko to što sječe drvo? Odmah ovdje dole, čekaj. Gledaj mapu sad. Eto tu. Gdje je gdje? Vidio ovaj. Došao da uzme ovaj... Jel se tu uzimaj? Da. Dođeš tu. Sa nekim i... Sa bilo kim uzmeš. Pa da. Dolazim. Pogodi šta, jedna farma mi fali za 100. Pa dalje moguće napravim 600 farmi, evo. Evo ga naranđasti ovaj leteći, piju. Evo ga naranđasti leteći. Ujebo, pa samo te ne napadne. Neće. Nema ovdje. Dozvem, Hire Goblin Shredder. Nema planu da te napadne. Hire Goblin Zephyr, što treba? Shredder, samo da se refrešuje. Viš da se obnavlja. Čekaj. Sahranit ću onako što je uzim. Ja sam. Tu možda dođeš i da uzmeš goblin. Eksplodira mi rudnik. Evo su naranđasti ovde prave neki nešto ovde. Ujevo te, prave kažeš, a? Gde je radnik? Dođi radnič. Dođi vam, odi vam. Kurac, dolazi ork jedan. I vjerovatno će da... Ja funkcionišem. Da. Ništa ovaj, da napadam, a? Čekaj da upgradeam onda ovako sve, evo ovako. Da bi bili svi jači, da bi mi celokupna vojska bila jača, u kovačnici treba da poboljšamo ove odbrambene i napadne sisteme, što se kaže. Tako da ću napraviti još jednu kovačnicu jer je ovo dug proces, znači dok se jedan ovaj upgradeuje pa drugi, to još kako sporo ide. Tako da ću napraviti još jednu ovu, pa ćemo da prepolavimo posao. Mogu još jednog heroja da napravim, ali ne treba mi, mislim da mi ne treba. Idemo Shredderu, gledaj kako, gledaj šta. Ojsa! Samo jedan napravim vojsku i dolazim ti pomoći. Ojsa! Ne. Ivo ćeš osveženje? Imam osveženje, nisam dugo... Hoćeš naranđastu ili roze? Imam ja ovdje osveženje. Imaš? Živio. Čekaj šta će ja. Bježite. Po ovim vrelim danima, sad dok je leto, džagirajte kiselo vodu, verujte mi. Gazirano, znači, u frižder i posle friždera pijte. Kiselo gazirano. Si to rekao? Pa rekao sam kao sinonim, kao, dobro, ništa. Ne izvlači se sad. Znači, kiselo gazirana voda. Kiselo gazirana. Praviš vojsku. A gde ti je dosad ova vojska? Pa šalje kod mene da naj... Gotovo. Pa dok su se bili klali, zato što su tad najslabiji, da samo upadnemo, da ih pokoljamo sve. Pa doći. Tako se uvek radi da ih... Tamo gde su najtanji. Ubi ovčicu brzo! Napašće te ovčica, alo. Ovi naranđasti... Ovi naranđasti su se raštrkali po celoj mapi, ja ne znam šta je to. Šta će biti? Znaš kako? Valjalo bi da napadnem. Aj sad čekaj. Naranđaste i tačno u bazu da ih napadnem. Evo ja sam bukvalno na koliko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 metara od njih. Na metara! Na metara!
Šta ako su ovo štrumfovi mali, ovo licnik? Šta ako ono u metrima? Za njih metar, koliko za nas kilometar, jevo te život ne vredi. Pokušavam da te dozovem da dođeš. Čekaj. Znači dođi više kod moje vojske, pošalji svoju vojsku kod moje i da napadnemo više i da se teraju. Znači moramo sad da ih ljagnemo. Znači velike su šanse za uspeh, hajde. Sečem pola videa, jevo te. E pa je sad ovako, šaljem cijelu moju vojsku, može. Dolazimo. Ajde. Krenite bre! Ko zna. E, aj sad, znači idemo polako. I, si vidiš ove leptiriće čarene? Na ovaj most ovdje. Tu. Ne na most, nego na taj prolaz između. Da. E, sad smo ili smo najebali ili smo okej. Okay. Zato što evo, napada od ozgo, napada od ozgo. Jel treba da reaguješ? Treba da reaguješ, znači napada od ozgo. Djagni ovako, baci kišu para ovde i baci kišu para ovde. Gdje si bre? Ti, brate, samo uživaj, okej. Ništa, ništa, ne troši manu, sve je za sad okej. Okej, gotovi su. A idemo napadati. Da, idemo sad bazu da im napadnemo. Ujebote. Znaš šta je uradio? Šta? Stvorio je... duplikate, klovnove. Klonove, ne klovnove. I sad vidiš, sad je teže da prepoznaš koji je koji, ali kad džagneš pravog nestaju sva trojica, ako ne džagneš pravog nestane samo taj jedan, ja a ovaj pravi je. Ja napadam bazu, pa ti vidi. Evo ja. Ne, nos mora da ne sreću. E, oni sad to sami neka rade. E, znaš šta oni mogu? Oni u ove njihove farme mogu da stave svoje radnike i oni da bacaju strela odatle. Nemo to može da bude zajedano, ali sve je super, da sam sve... Šta radi ovi? Pa šta radite? Napadam. Šta radite dole? Jebo, težio. Pazi, ovaj ostavio radnika kod, ovde kod šredera. Manik. Baci kišu para, neću razgovarati. To je to, oni su narandžasti, su gotovi, oni su sad iz korena su, mislim nisu još iz korena, treba ovo ovdje da im napadnemo da bi ih iskorenili. Ali dolaze plavi, alo, dolaze svetlo plavi i za njima je mislim ljubičasti. Tako da smo, opa vraćaju se. Oni sad predomišljaju da li da idu. Aj se mi lepo povučemo. Što da se povučemo, gled. Da se stabilizujemo. Pa evo gotovo sve, ubili smo narandžastu. Dobra, lovi kad mi dođu plavi i narandžasti. Čekaj, napada i ovdje dole narandžast. Ne, oni se povukli. Šta ako idu na mene u moju bazu? Mogu da probaju. Pa imamo ovo teleport, alo, nismo i dalje iskoristili, tako da će to biti super. Vidio. Opa, evo ga. Uje, džagnuti su, baš su. Da, oni su iskorenjeni. Dva kompjutera su defitovana. Znači, narandžasti i još neki. Plavi napada. Ne napada nas. Vidi ti si ga, ne vezu, do ja. Napada bre, znaš koliko me ne zanima. Mali su oni za nas, možeš da ih, vidi što te u vrtlog bacio, gledaj. Što te u vrtlog bacio? Njegovine! Beži tvoje crvene ptice, alo! Što? Ujedi ga sad. Evo, znači moraš lepo da ih opkoliš, to su neke fore ovdje u Warcraftu. Opkoliš ga pa ga onda napadneš. I onda ga djagneš, ceo, pojedeš ga, progutaš ga. E, uzmi ovu knjizicu, to je za tebe, to je poklon, to je to tebi poklon djede odjeden, tako. Si napravio još jednog heroja? A, jesi, dobar, jesi. Ja ću... Opa, idemo ljubičasti, je! De? Ljubičasti su odlučili da nas satiru. Jel moramo da ih napravimo? Moramo se odbranimo, idi u kuras. Gledaj, morončune, šta je to? Ništa. De, šta je ovaj neki von? Von of shield. Samo ti, pazi, oni nisu na 50%, na 70%, tako da su malo onako djagnuti jače. Samo ti njih. Tako. I moj paladin sad ima moć da oživi sve naše ratnike koji su poginuli. Tako da imamo da su poginuli. Jesu. Opa, evo vraća neki. Evo, vratio je tvoje neki. Ovaj. Shredder ga shreddera tu, dobro.
E, otišao sam. Ništa, ajmo mi dole, južno sad. Jel moramo južno? Ja ga napadam, pa ti vidi kako ćeš. Ideš i ti sam, pa šta imaš više da radiš, nemaš ništa više, ajde sad. Pa da funkcioniš na vojsku da napravim. Pa imaš, koliko ti je zauzeto gore, desno, Batačića? 91. Eto, to je što je, imaš dosta. Ajde, ništa, ja napadam. Alo, što stvoji ovako zeleni evote? Ovo su tebi zeleni, aj mi reći da su ti zeleni. Ne, ovi tvoji imaju nešto zeleno iznad glave. A, oni su, otrovani su. Otrovali su ove, ovi su nas otrovali. Juje, bot, život. Ko nas sad ovo napao, idi bre u djavola. Šta je ovo sad bilo? Svi su okej za sad. Idemo. Mana mi treba, mana mi treba. Samo da ti Olaf... Oni su... Što se kaže dobro? Nego viš, i isto je od Andida. I njihove farme mogu da napade, tako da im to vodi račun. Ali ostalo mi samo što ne teće. Jeo, stvori je heroja, alo! Evo, on je izgleda mrtav, on je tačno na moju kišu, ispod moje kiše, sad si ti ispod moje kiše i sad sam ubio tvoje. Pobio sam možda jedno dvoje, možda tvoje. Crka mi grifon. Crkava mi grifon i jebem li ti, pa šta ih bije, ovo ih bije! Pa jebote, ubijte ovo prvo! Ne, nerviraju me, to gubljenje. A Warcraft, što malte ne ide u 30 FPS-a, me mnogo nervira. Što me nervira, bre, igrica... Ono, taman misliš imaš malo bolji komp, pa stara igrica igraćeš ono 500 FPS-a, ono ništa, ono. Blizzard i njegove fora, teže. Otišao sam je kući. Ajde, ćao, vidimo se. Ništa, gasimo snimanje, ovaj... Tebi HDMI kabel uošte dobro povezan, bro. Nijam pojma do jaje. K'o zna šta se tebi dešava, majke, možda ti si i snimanje prekinulo pre sat vremena, k'o zna? Pa nemam pojma, bro. To da proveri? Tako da baguje, to crno, po crni. Pa nemoj da proveraš, bro, ajde. Vidjet ćemo, ako je pola snimka crno, uvatili smo se, ne za... Čutaću. Nisi ništa rekao, ja sam vrlo super dečkić. Jel snima tvoj? Tvoj snima. Imamo i snima, ali da li tvoj snim? I ovi su gotovi, ovi nemaju ni vojske, ni ničega. Samo idi ovako, idi u dole, u donji levi ugao mape. Ajde doći, čekaj. Selektuj vojsku, pritisni slovo A i klikni u sredinu. Čekaj bre, vidiš da ni vojske nisam napravio. I oni će sada potamaniti sve što je. Joj, pa nismo ni bre ove, jao. Nismo ljubičaste potamanili, ništa, radnike ću poslati da ih pobiju. Sam išao to. Ajde bre, ubij ga! Ovaj... Kako da ubijem svog ovog? Što ubijaš svoje, jebote? Nervira me, imam malo HP-a. Au, bratelj, ovo dosta me, jebote, živo. Pa iskreno, mogli smo malo teže. Zato što... Pa bit ću na 70, dovoljno 70. 70, nemoj biti! Jebem ti život. 5 sekundi kasnije, pa vih nam ovaj dosadno, mogli smo da vidi. Šta sam rekao na početku? Ne vrijedi. Jebem li ti sunce da ti jebem tvoje ja, Žarko? Šta se dešava? Samo polako. Šta ovom crko rudnik? Super, radi. Dame tu kosita, a. Šta me sad napada, ajde šta? Ovo me napada.
Pa pojedite ga za doručak, brate milije. Njihov heroj koji je kost i koža, ajde, nema kože, ovo je mrtvaci su, andidi su. Kako mrzim ovog što lebdi, šta radi on, šta? Ima noge ošte. Leti ko... Ko letelica Željka Mitrovića, jebote život, ajde više, jebote. Jel realno ovo, jel ovo realno, da ne možete da... Beži sve vreme, debil, retar. Samo igrica, dečko. E sad nemaš de, e sad si u ćorso kako. Pa nemoj da ideš nigde! Opkolite ga, odmah ga opkolite. Odmah. Tako je, mačko, idemo. Šta, mrtvi su svi? Sad treba građevine pobiti. Ove njihove građevine. Kilometarske. I onda će biti i Viktori. Ništa, ovo ćemo vratno malo da ubrzamo ovaj deo, da mi rušimo njihove ove građevine, zato što to traje i to je dosadno. Šta je ovo? Avion! Vidi, napadaju, gledaj, pa oni imaju neku vojskicu malo, a? Jedan heroj, jedan radnik, a? Šta je to neki, a? Što su brzi, alo? Drž ti kada odmah. Ko je brz, polupaću nešto ako ne završimo za... Ljubi kanalinci što je brz. 5 minuta jebate, život. Grickamo ih malo po malo, ne možda da ih ubijemo odmah jebate. Gledaj koliko mi vojsku imamo, a ti ovdje se zajebavaš. Tamo, ja ne znam šta si ti radio do sad, majke. Pravi vojci. Ok, i što si vuk onda kući? Pa ne moraš da je dovlačiš kući, alo. Ne, ovdje. Ili ti treba probao... E, ovčica. E, falim te bože, kakva ovčica da... Sad mi zabolo nešto. A, znam da ti zabolo, zato što sam izašao. I, eto, uspješno, ovaj... Uspješno. Dobro, tišina, molim ću. 2v2 gameplay u Warcraftu sa ovim ovdje... Ok? Personom, ovaj, uspješno. A ovaj, bit će još. Ovdje, uspješno smo se skuvali. Teško je ovo sve namontirati, ovo smo skroz napravili, ceo razmještaj u sobi, tako da je bilo mučenje, tako da ovaj, bilo za sljedeći put... Ne, mi volimo to da radimo. Biće malo teže, stavit ćemo ih na 100 tipa. Ništa, eto, vidimo se, ovo je bio gameplay sa Filipom, Warcraft 3-ka. I... živi bili daleko dogurali i volim ja vas.